Alô. Desce. Estamos. Está radiš? Sim, estamos. Evo i ja kući, nešto tu ovde po kompjuteru čačkam, pa vidim lepo vreme danas. Pa ne znam, možda izađemo da se provozamo. Pa, ajde, ja onako ništa ne radim. Pa, čekaj da vidimo kad ćemo, kako ćemo. Dobre, ajde. Ajde, ali možeš sad? Mogu, ja tada mogu. Ajde onda za 15 minuta da se nađemo na Bagdali, onda kod rampe, da je crkva. Dogovoreno. E, ajde, zbrzi se. Ajde. Ajmo, ko će pre. Ajde. Vidimo se. Ćao. Thank you.
Aj. Bav. Fuck the phone.